vzí. Lane našli jaj. Nije to tvoj, to je lane naš. Stavi u korpicu. Traži dalje. I nemoj da traži. I nemoj da otimaš seki. Tu je u dvorištu kod babe. Tu je sve u dvorištu kod babe. Zec! Ajde seko, traži seko. Daj seki korpicu. E, daj ovo seki što je našla jaje jedno. Ti ćeš da nađeš drugo. Ajde seko, skuplje dalje, ima tu po dvorištu. Ajde seko, ajde da ustani. Ustani, ajde animiraj je. Evo je, skuplje seko, ajde. Tako će da zgazi. Wow. Gde? Šta je to, bubomara? Jedno tebi, jedno njoj. Ne to. E, pa ne može ta. Jedno tebi jaje. Ti ćeš da nađeš svoje, Nana. Traži dalje, naći ćeš svoje kinder jaje. Što je to? Neće kisne. Što neće krasno? Evo, Lana, tako je jaje. Ajde, traži, Nana, traži. Najbolje tuđo. Nema veze, traži dalje. Nemoj to ni da jedeš, ja ti kažem isto. Te kifle. Traži, traži. Lana, šta to ima? Traži, ajde. Ko je ta? Mama sad. Nema tamo ništa, Lana, da će... Vidiš ti, Nana, negdje da ima nešto tu? A? Da vidiš ovdje negdje da ima nešto? Pa bilo gde. A ne znam, tu negdje pogledaj oko sebe. Da li ima nešto tu negdje? Ha? Šta je to? To su mravi. Gde su mravi? Hoćemo da očistimo mrave, da spakujemo to učinje. U korpic. Evo, nema mrava, izvoli. Nema mrava, nema. Ajde seko, traži dalje. Zađi seko. A što je ovo? Stavimo. Neću ta mrava. A ono što je do žičica. I to ništa. Ne, ono tu. Ono tu koja je. Veliko će trebati. Jedna buba Mara. Šta si ti našla? Evo i baba da ti da nešto. Da staviš tu kod jaja. Ne može. Drži. Baba ništa vi nije kupila. Evo mama će vi kupi. Jel imaš džep? Nemaš. Tu kod jaja sad. Traži dalje, ajde ima negdje kinder jaje. Ne, šta sad, ovo ti se ne sviđa. A? Joj, neće, nema kiša, nema. Gde ima, šta je ovo, Nana? Kinder jaje. Ajde, Nana, doći. E, ja ti dajem i pare ti nećeš. E, pa je mnogi tamo kod ceke. Idi stavi na sto ako ti teško. I stresi na sto. Ima još ovdje. Ajde, jel ima negdje još? Iza ta tu. Jel ima tamo negdje? Iza ta. Elena bere cveć. Opa! Bombona! Bombonica! Šta je to? Idemo dalje da vidimo šta ima. Jaja! Našla si! Da vidimo šta si tu našla, šta se tu skriva. Ajde, ustane, mače! Ajde, žato! Čokoladice! O, ti si sve skupila, Lana, miš? Šta je ono tamo, Nana? Samo to ti se sviđa. Pazi tu da se ne ugodeš na ovo, na lozu. Je li ima vamo još nešto? Da li ima tu još nešto? Lepo kupila. Da li ovo ne vidi? Nana? Nana?
Jesi vidio ovo? To nema ništa zanimljivo, gdje ne vidi, vidi ono, nego neće da uzme. Evo sad će ono da traži, sad će ono da traži, ode tamo, unutra. Bravo, Lana. Našla baki baki. Dođi, Lana, ti pokažem ja gdje da tražiš. Tu da tražiš. Tu. Bravo, Lana. Ajde, šta još ima da se nađe tu? Istresli smo na sto. Vidi još. Nana, dole traži, dole. Dole. Imaš još. Tu. Pod nogama tvojim. Evo ti ovdje neki kinder. Kinder, ne znam šta. Bubamara. Kinder Bubamara, bravo, Nana. Jupi, ajde to znamo. Gdje je dugo? Ne znam. Bubamara će i karala. Ona će se znađe. Ona će sve pokupila što Kokosi, bravo! Koliko si nakupila? Puno! A tamo još ima. Šta je ono? Baki, baki. Bravo. Idemo ovdje da srećemo. Uštige jaja. Ajde, vidimo li ima još nešto tu sakriveno. Ima vale da se uštige jaja. Našla je. Eno i onda, još imaš na stolicu, kam se ti, Kana na stolicu. To je tu ostavila. A. Nemaš na drugo mjesto više. Ti si obilizalice stavila usta na otvorene, ajde jedno da otvorim. Ona već hoće da se gosti, našla je dovoljno. Ajde, Kana, ti nađi. Šta ajde. Još imaš tu oko ogradice? Potraži. Neko! Možda nađeš neke bombonice. Neće baba da ti uzme, ona se boji. Sada ti odmo, da ti odmije baba. Da ti odmije. Evo ti vada bombonice. Pa papir je sadila, da ga odvijemo. Ne. A ti si vodi. A meni da ostaviš. Evo i tebi da otvorim. Ima ove. Ja. I što još nisi našla, Nana? Patike ti se od jedna od kopčova. Izvali. Jel to mačko? Jesi sve pregledala? Ovo li je slomeno, jesi. Je gotovo? Gotovo.